Dobrodošli u emisiji Na temu, poželeću Jovani Balašević. Jovana, ćao, dobro mi došla u emisiju. Kako si? Zdravo, hvala. E, dobro. Ja napokon je završen film Kao rani mraz. Računam tvoje utiske posle svega toga, koliko je bilo naporno raditi na tom projektu. Da, konačno je završen. Baš sam danas negde čula komentar apropo toga što pozivam ljude koje znam i koje sretnije kaže, evo, konačno, izaći će film 19. da znate da je posle gde što nisi rekla, svi smo toliko pitali. I živog metra kao, pa zar niste odustali? Mi smo mislili da ste vi to... Nismo odustali, evo, konačno je to izašlo. Mislim, to je tako u našem maniru, odnosno u Đoletovom, da ono, tiha voda bre groni, sve uvek polako i dugotrajno, ali sigurno, da uvek i sve njegove ploče, odnosno CD, termine, knjige, šta god je bilo, svi ti termini su bili uvek probijeni, uvek su se svi hvatali za glavu, uvek je to bilo vrlo dugo, ali takav je on, on je temeljan i ne dopušta da se ništa radi na brzinu, zato što je to sad nešto aktualno, da izađe u nekom vremenskom periodu, tako da je ovaj... To zaista dosta prošlo meni kada gledam making of od filma ili kada pogledam sam film, izgleda mi zaista daleko, iako je to bilo pre nepune dve godine, ali to pamtim po najlepšem zaista to snimanje i priželjkujem da mi se jednog dana ponovi tako nešto. To je nešto što mene duboko dira kada vidim te snimke i kada se setim te atmosfere sa filma, kada gledam te fotografije. To je nešto što zaista što jeste bilo naporno i jedan velik posao, ali koji smo uspeli da izguramo eto kao po prvi put, kao porodice, da se uključimo u taj neki filmski svet koji nije naivan, ali eto izgurali smo i bi bilo je naravno i ružnih i teških stvari, ali sve pamtim zaista po najlepšem i te pobede i ta uzdizanja i te teške dane, ali zaista mislim sve po najlepšem. Da kažem nešto više o filmu, pošto pretpostavljam da neki gledalci, na primjer, nemaju predstavu o čemu se radi. Da. Da, da ne opišeš. Ne imam nija pojma o čemu se radi, ja sam čitala samo svoj lik. Kao što to glumci inače rade. Da gledaju samo svoje replike i koliko ih ima, ali ne, zaista nešto što je dugo pripremljeno, to je jedna velika, lepa, ljubavna priča. Ja kada sam evo pokušavala objektivno da sagledam trailer, da vidim kao gledalac koji nema pojma ništa, onda mi je bilo vrlo intrigantno da zaključim da ne možeš da nasutiš o čemu se film radi, ima toliko likova, toliko različitih likova, različitih generacija likova i ne možeš po traileru ništa da nasutiš. Vidiš da je neka epoha, da je nešto tako romantično, ali nemaš pojma. Ima puno ljubavne priče koje su isprepletene. Radi se zapravo, to je Nikolina priča o Vasila Dačkom koji sve to priča. Vrlo interesantno u tom smislu što nije klasično, onako sad mi zamišljamo Vasula Dačko koji sedi za kariranim stolom, klonula mu glava, on pije i ne trezni se čitav film i nije se onom koji voli. Naprotiv, umešano je tu mnogo više od same te teme, puno Đoletovih pesama je onako isprepleteno, pogotovo sa posljednjeg njegovog CD-a Kao rani mraz, gde je i pisana muzika za nesnimljen film i tu je i lađarska i puno tih pesama je negde onako isprepleteno i provučeno i likova iz nekih ranih pesama, nisu konkretno oni, ali ima tu puno, jedan veliko onako opus Đoletovog celokupnog rada. Ej, jesi ti njemu ukazao za onu pesmu? Šta kažeš? U nekog se zaljubiš, ali ne dospeš da ga voliš. Nikad neće imati serenata pod ovaj prozor. Ne znam tu pesmu, milostiva. No, milostiva, juče došlo iz Beč. Ti ste moj medikament, ovdje jedini spas. Ja nisem najsentiment. Malo kad na vrba mrda brda. Kad na vrbi dodi grožđe peče. Zar nije malo tužno da u vašim godinama jurite curice? A vama nije tužno da u vašim godinama ne jurite curice, nego nas momke. Nisam ti nikad pričao. Niste? Nikad. Pa nikad. Pesma o njemu, Lovro.
znate tu pesmu? Objasnit ćeš je. Čuo sam da bome. Neka ih. Šta gledate vas dvojica? Au. Mladiću, a da vi pređete ovamo, a? Koja je tvoja uloga sa u tom filmu? Moja uloga je Male Vidre, ona je Rumunka koja se svidi dvojici. Uh-huh. Oni su najbolje drugare, to su Vasa, Ladački i Nikola. I svidi se oboma i tu nastaje sada između prijateljstva i ljubavi, lojalnosti, kako se postaviti, da. A ispasti opet i prema sebi negde fair i prema prijatelju. Šta je ispravno, šta nije u tom trenutku, poslušati pamet ili srce. I ona nije sigurna, Mala Vidra kao devojka. Zapravo negde to onako vrlo interesantno, su oni svi dosta mladi, to su njihove 20 i neke godine, 23, 4, nebitno, u tom periodu su. I stvari posle toga više desi se rat, nikad više ništa ne bude isto. Uh-huh. Ali naprotiv, nije zbog toga sve izgubljeno. Priča se vraća u taj period kad su oni bili mladi, to se priča zapravo stariji Nikola. Uh-huh. I to je vrlo interesantno da ništa nije tragično i kad su stvari izgubljene, ume da život ide i nekim dobrim tokom. Da. Nego cela porodica je uključena u ovom projektu, tako, pa ko je tebi bila najveća podrška svemu tome i da li ste možda nešto zamerali oni? Oni tebi ti njima, na primjer. Pa možda što sam ja suviše nekako sebično okrenuta samo svom poslu, isključivo, jer moja sestra i njen momak koji su radili dosta oko režije, bili su asistenti, ali su radili i sa statistima, radili su i drugi plan, radili su puno toga što nije samo isključivo vezano za režiju. Tako da su meni negde možda zamerili to što sam bila sebično okrenuta samo svom liku i svojim scenama koje sam imala i nisam se posvetila više. Da. Kao i oni, nisu mnogo više goreli. Ja sam negde to iz straha više, naravno, jer je to neko moje vatreno krštenje kroz film, gledala da budem zaista tu besprekorna, slušala sam, uvažavala sam sve indikacije bez ikakve sujete i egomanije. Vrlo sam bila otvorena za te komentare, tako da sam negde to strepela nad tom malom vidrom kako ću formirati njen naglasak, jer ona ne govori srpski. Da. Negde je to vrlo zahtevno, ima različitih scena, vidimo nju posle 5 godina, kako taj lik izgleda posle 5 godina, ne razmišljajući naravno šminki i maske, to je ipak posao opet drugog. Nisam se toliko bavila tim stvarima dok je moja majka koja je i producent radila vrlo aktivno i na kostimu. Cijela realizacija kostima je njena ideja. I tako da sam ja negde sebično bdila samo nad to malo vidrom kako ću da je kreiram. Da li si posle ove uloge možda dobila još neke ponude za neke druge filmove? Pa za filmove jesam, ali ne zbog ove uloge, pošto još ljudi nisu imali priliku da vide o čemu se radi, ali nadam se da će se promenuti negde ukus. Odnosno, meni je uvek nuđeno nešto što zapravo nisam ja, nešto što je kao sad ti si mlada devojka, ti si sad tu samouverena, nešto što nije bilo estetski, meni je blisko, a sama nisam ni prihvatala te stvari, ali to ne bi mogla da iznesem. Tako da, jesu i radila sam na nekoj seriji gde sam isto igrala nešto što meni nije toliko blisko, ali bože moj, ne možeš uvek igrati ono što si 100% ti. Tako da, mislim da će ovaj film promeniti dosta toga što se tiče i mišljenja o filmu i skeptičnosti koja je postojala, apropo, kako sad on se sad peva, sad će on i da snima. Da. Mislim da će to ljudi voleti i mislim da će negde to meni značiti u mom poslu, mada nisam uopšte išla sa tom idejom da ću sad ja kao nešto se dokažem, moja šansa. Jednostavno sam to gledala kao bilo koji drugi film da sam radila, samo što sam više negde bila emotivno onako nestabilna i uzdrmana, jer je u pitanju ipak porodica. Da. Ništa, ako se zove Jovana, mi se vidimo već na premijeri filma. Ja ti želim puno sreće dalje karijeri. Hvala što si bila gost u emisiji. Hvala vama, vidimo se, dođite i bit će super. Hvala ti.